Dobar dan, želim i ove nedelje gledate tri tačke na N1. Nedeljom popodne samo dobre i svetle priče i naročito su u ovakvim teškim vremenima i svemu što nas je sada snašlo važne da se setimo da se dešavaju i neke mnogo dobre stvari. Moj prvi gost nas već čeka za nekoliko trenutaka. Slavimir Stojanović, Slavimire, zdravo, dobrodošao u tri tačke. Zdravo, bolje te naš. Pre, recimo, dve, tri nedelje na Facebooku si napisao: ako vidite da nešto lebdi iznad Beograda, to sam ja. Neke mnogo dobre vesti su stigle u tvom životu. Da, dobio sam mogućnost da napokon predajem na School of Visual Arts u Njujorku. To je popularna SVA, bukvalno najprestižnija škola za dizajn na svetu. Da, do takvih stvari u životu ne dolazi slučajno. Zasluge tvoje u onome što radiš sada već, eto, 30-ak godina, boga mi, od mladih dana, su stvarno velike. Tvoji radovi su u svetskim muzejima. Ušao si u, kako se to kaže, Tašenov, pomozi mi. Da, u enciklopediju istorije grafičkog dizajna. Da, tvoje reference su ozbiljne u celom svetu. Možeš da nam ispričaš kako je zapravo došlo do ovog poziva? Šta mu je prethodilo? Pa, očigledno je imalo smisla to što sam imao te sve neke uspehe u zadnjih 30-a godina i tamo rade neki ljudi koje ja naravno poznajem i pratim dugi niz godina, među ostalima i Mirko Ilić tamo predavao, takođe Milton Glazer, vrhunski majstor dizajna, i sada tamo predaje i naša Nada Rajačić, koja je profesor na jednom od predmeta, tako da je naravno taj kontakt stigao preko ljudi koje znaš, i onda činjenica da to posle prođe upravni odbor, da oni odobre tvoju seriju predavanja, neću održati jedno, tako da je to, mislim, nenormalna je čast. I drugo, to je internacionalna publika, njihovi studenti su sa svih krajeva planete, to studiranje tamo uopšte nije jeftino, to je jedna od najskupljih škola za dizajn, dakle, čast je neverovatna. I drugo, da prenesem one stvari jednostavno koje sam ovde kod nas naučio i koje ovde radim u ovom regionu našem, balkanskom, je takođe vrlo specifično za njih da čuju, da vide druge okolnosti kako te stvari nastaju, a da su i dalje na svetskom nivou koje oni razumeju. A to su stvarno fantastične vesti. Vidiš sada da su neka bolja vremena, ti bi seo na avion i otišao u Njujork da držiš tu seriju predavanja, ovako ćeš to raditi online. Koliko to tebi smeta ili ti možda prija što se to sad tako radi? Pa, meni smeta. Ja više volim interakciju, više volim da vidim efekte koje moja predavanja ostavljaju u konkretnom datom trenutku na druge ljude. I drugo, inspirisaniji sam kada ako vidim da se počeli da se smeju nešto i kikoću, to znači da će duplo duže trajati to predavanje. Tako isto sad predajem i na našem fakultetu ovde primenjenih umetnosti u Beogradu, već nedeljama predajem preko, baš ovako kao što sad pričam sa tobom, tako i sa svojim studentima, ali su to grupne sesije gde onda jednostavno prolazimo kroz radove svih njih i njihove muke dizajnerske, početne do duše, ali može puno da se postigne na ovaj način, samo kažem, ništa bez ljudske interakcije koja je ovako jedan na jedan mnogo, mnogo intenzivnije. Tako je, da. Online predaju mnogi profesori sada, neke stvari prosto lakše idu kada je u pitanju svet, eto, grafičkog dizajna, vizuelnih umetnosti i uopšte drugih umetnosti. Mislim da je vama za nijansu teže, upravo zbog toga što umetnost zahteva taj kontakt. Ali znači, snašli ste se. Može ipak. Nama, realno, grafičkim dizajnerima je možda i najmanje teško u ovom periodu, jer su gomila ovih komunikacija se vrše preko novih tehnologija, preko društvenih mreža i tako dalje, tako da naši klijenti nisu obustavili paljbu tih komunikacija svojih i mi u njihovo ime to i radimo. Tako da stvarno smo zadnji koji treba da se žale na okolnosti, pogotovo što sad u ovom, kažem, razvoju tehnologije
ovo su vremena, dizajnerska vremena, živimo u vizualnoj kulturi koja ima 85% ukupnih globalnih komunikacija su vizualne komunikacije. Naravno, zasićenošću tih novih tehnologija jako je teško dopreti do ljudi. Ti imaš samo 50 milisekundi da ostvariš prvi kontakt i da skreneš nekom pažnju. A jednom kad skreneš pažnju imaš samo 8 sekundi koliko su ljudi koncentrisani na to što vide. Ako ih je uopšte zainteresovalo za onih 50 milisekundi. Dakle, šprinterska disciplina, ali sad je najbolje vreme za grafičke dizajnere. E, super, dobro, to je lepa vest. Ti si vrlo svestran čovek, eto, za 6 godina koliko radim ovu emisiju, mislim da si mi recimo četvrti put gost, možda čak i peti, i svaki put pričamo neke druge stvari. U suštini, svestranost može da bude i problem, jer treba je kanalisati. Ti, osim što se baviš svojim vizualnim umetnostima, baviš se i nekim vrlo pragmatičnim stvarima. Počeo si da pišeš, napisao si jedan bestseller, stvarno ozbiljan, svoj roman za odrasle, 9, pa radiš za decu, o tome ćemo pričati danas. Super igraš, verovatno i dalje igraš i fudbal. Kad si svestran, u suštini u riziku si da se rasplineš na 100 strana. U suštini ti moraš stalno nešto kod sebe da kočiš, da bi nešto drugo moglo da se uradi kako treba. Jeste, ali mora jedna po jedna stvar. Ne mogu istovremeno nikad da radim. Sada recimo da sad pišem knjigu i da isti dan moram da radim i nešto od ovih drugih aktivnosti. Dakle, jako je teško i moram po jedan dan da radim jednu stvar. Tako da to kad sam osvestio da mogu tako, onda nije problem. Ima ipak 7 dana u nedelji, nije problem. Da, nekako uvek smo najviše pričali o onome što radiš za odrasle. Međutim, evo, zadnjih par godina si se spontano posvetio i deci. I tu tvoju stranu smo imali priliku da upoznamo kroz Singi Lumbu i Filippo Bibi, je li tako se zove? Spontano je došlo do toga. Podsjeti nas kako su nastali ti tvoji junaci? Pa tako što sam svoje ćerki nađi dok je bila baš mala i boga mi do osnovne škole skroz pričao priče za laku noć i to je bila moja uloga u nekako u njenom životu, da svako veče izmislim nove priče. Čak sam morao, pošto dete ima pamćenje slonovsko i ne mogu uopšte, kaže, tata, to si pričao prošle nedelje, dakle, nema zezanja, moram stalno s originalnim materijalom da se pojavim. A to je jako naporno ako imate i posao koji je takođe zahtevan kreativno. I onda sam imao, tad sam radio puno sa Slovenijom nešto i putovao sam po 2 puta nedeljno tamo i vamo, to je 10 sati u automobilu. Onda smislim materijal za narednih 10 dana za spavanje, za priče, za nađu. I tako su te priče nastale. Naravno, radilo se o jednoj devojčici koja je, uslovno rečeno, moja nađa, koja prolazi kroz razne avanture i vremenom smo joj dali ime. A ime Singi Lumba je dobila po tome kako je nađa izgovarala kad je bila baš mala, kako je izgovarala kad je se zalepi helijumski balon za plafon i ona kaže tata Singi Lumba umesto skini balon. I ja kažem, to je ponavljala toliko puta da se meni to urezalo u glavu i rekao sam Olji, moje ženi, rekao srećo, imamo hit, ovo zvuči Singi Lumba kao ime i prezime neke mistične devojčice na svim jezicima, na svim kontinentima. Dakle, imamo hit, samo da nacrtam još. I kad je naravno Nađa tražila jednom da vidi kako izgleda ta Singi Lumba kad se nacrta, ja sam to nacrtao, naravno, vrlo naivno, onda ona rekla, ne, tata, pa mora bolje to da bude. Zahtevno dete. 6 meseci sam crtao da se vratim, pošto sam počeo kao karikaturista, ilustrator u ranoj mladosti, ono, na faksu još. I tada nisam crtao i morao sam 6 meseci da navežbam ponovo i ljudsku anatomiju i sve te stilizacije. I onda sam napravio to za njen rođendan poklon, tu prvu knjigu. I onda su to videli ljudi iz Lagune, odnosno Male Lagune za ta dečija izdanja i odlučili da izdaju tu knjigu. I ta knjiga nije više samo poklon za moju ćerku, nego za svu decu. I ta knjiga je dobila nagradu za najlepšu dečiju knjigu 2017. na sajmu knjiga, a sada sam izdao ne nastavak, nego novu knjigu u serijalu Avanture Singi Lumbe,
koje su stvari izmišljotine stvarnih događaja. To je slogan avanture Singi Lumbe. A knjiga se zove Singi Lumba i kockasta planeta. To je ova sad aktualna nova knjiga koja je upravo sad izašla. Da, eto, vidiš kako si umeo i da napišeš i da nacrtaš za crtanje. Znači, bilo potrebno još malo zagrevanje jer dugo nisi crtao tako, ali vidim da si dosta iskusan i sa smišljanjem priča. Nekako se sve to dobro uklopilo i sad imamo jedan veliki hit među decom, a i odrasli stvarno uživaju u tome. Hoćeš li za nas odrasle pisati još nešto posle romana 9, koji je stvarno bio bestseller i izdat je još na nekim jezicima, ako se ne varam? Nije on samo zaživeo u Srbiji? Da, izašao i na makedonskom i na engleskom. Sad je doživao 7. izdanje sa štampa za 2 godine, dakle za jednog dizajnera nije uopšte loše. Tajna je definitivno osvešćivanje nekih svojih unutrašnjih poriva za komunikacijom, nekih stvari za koje mislim da su univerzalne, kroz što ljudi prolaze, i naravno da pišem sad i sledeći roman koji se zove Paloma i koji se bavi 4 generacije moje familije, ali su svi imaju španske imena, normalno, u toj knjizi. Prezivaju se svi Paloma i to su sad nove avanture. Ono što moram da spomenem za Singi Lumbu, da ne zaboravim slučajno, je da sav prihod od prodaje koji ide meni kao autoru, dakle sav autorski honorar od te knjige i od prethodne knjige, dakle od svega što Singi Lumba generiše na tržištu, ide centrima po Srbiji za nezbrinutu decu, dakle za decu bez roditeljskog staranja, baš onu decu koju treba višak, večito će im trebati višak ljubavi u životu. I taj motiv koji sam sa sebe sada pokušao da prenesem i na roditelje koji treba da na taj način pomognu onima koji nemaju roditelje. Tako da, nadam se da će publika, a već u ovih prvih mesec dana smo ozbiljnu, kako bih rekao, svotu skupili i to ide savršeno za sada. Divno, Slavimire. Vidiš, tvoj život profesionalni je više okrenut odraslima, ali eto sad kroz Singi Lumbu imaš priliku da sigurno komuniciraš i sa decom, makar na sajmovima knjiga. Dobro, ove godine ga nismo imali, ali sasvim sigurno znaš kako oni reaguju i šta oni žele. Kakvi su ti utisci? Pa, utisci, prvo, u to sve kreneš sa najboljim namerama, zato što krećeš od sopstvenog deteta. I najbolje namere moje generacije moraju da budu utemeljene u promeni diskursa sa ironije na plemenitost. Na čiste, za mnoge danas banalnu disciplinu ljubavi, mora jednostavno, naša generacija je ustanovila ironiju kao masku, kao maternji jezik. Mislim, to je naša odbrana od gluposti i poplave najrazličitijeg šunda u kome se živi. Međutim, ironija u malim količinama je lek, a u velikim je otrov ozbiljan, koji preti onda da ugrozi smisao i sve ostale druge emocije koje imate u sebi. Tako da, Singi Lumba je jedna platforma, nije uopšte za decu samo, nego je bukvalno i za roditelje koji to kad čitaju, vide da je stvar prozaična, možda i banalna na prvu loptu, ali suština je vraćanja pravim vrednostima, a to je uzajamnost, pomoć jednih drugih, takođe kombinacija, udruživanje dva talenta. Singi Lumba, recimo, zna da crta, zna da nacrta rešenje nekog problema, a Filippo Bibi, dečak sa planete plavih oblaka, njen najbolji drugar iz snova, u stvari, zna da svira, i onda gledajući u njene crteže kao da su muzičke note, on svira neke divne melodije i ta čarolija počinje da se dešava i problemi se rešavaju. Dakle, na izgled prozaično, ali u stvari vrlo, vrlo plemenito i suštinski ljubavno, onako kako i treba život. I toplo, to nam treba. Osim tih stvari koje smo pomenuli, koje radiš, radiš i svoje redovne stvari, kreativni grafički dizajn, radiš razne kampanje, plakate, sve ono što si uvek i radio, ali čini mi se da sa sve više strasti nas odrasle zabavljaš i kroz svoj futuro dizajn i razne stvari koje se tu dešavaju, koje su vrlo duhovite. Šta se s tim dešava? U kojoj si fazi?
koristim ovu sad situaciju. Prvo, resetovao sam se i fizički i psihički za vreme ovog celog stanja koje traje sad već više od pola godine, u kome smo svi, naravno, ali ja sam imao tu sreću da mogu se okrenem svom unutrašnjem svetu, da pišem, da ovo, dakle, jednostavno imam više sad fokusa i koncentracije, ali sam se okrenuo i zdravo, ishrani i naravno fizičkoj aktivnosti koje sam, naravno, kao i većina mojih vršnjaka od 50+, jednostavno dignemo ruke nekako od sebe, pogotovo kad nas pritisne ovako život. Ja sam to potpuno zamenio u totalno sam kontra otišao, spremam se za polumaraton za sledeću godinu. Dakle, životne navike sam izmenio iz korena, a deo tog celog te promene su ponovno aktiviranje Futra, lifestyle brenda koji opet nudi, ne znam, plakate, majice, trenerke, torbe, sve će to uskoro na našem web sajtu preko web shopa moći da se da bude dostupno. Dakle, ideja je da se u stvari motiviše i inspiriše sve oko sebe, da ljudi budu inspirisani onim što sam ja u stanju da proizvedem i da tako se nadahnu i da žive kvalitetnije, promišljenije života. Da, mnogo toga u tvom životu, a zahvaljujući tebi i u našima. Čekamo tvoj novi roman Mi odrasli, Singi Lumba za decu, nedavno je izašao, a Veliki svet te čeka, znači 8. decembra, School of Visual Arts, imaće za predavača Slavimira Stojanovića i gledaće ga studenti i pretpostavljam razni drugi vizuelni umetnici u celom svetu i to je stvarno velika stvar i držim ti palčeve. Hvala puno. Hvala ti što si bio moj gost danas. Vidimo se ponovo, bit će povoda još. Samo treba biti kreativan i nekako pametno iskoristiti ovaj trenutak u našim životima koji je dosta onako čudan. Hvala, Slavimire. Hvala, ćao. Ćao. Slavimire Stojanović, grafički dizajner, vizuelni umetnik i pisac i profesor, bio je moj gost danas. Neobično se radujem mom gostu danas u Tri tačke, jer je u pitanju jedan čovek od kojeg su mnoge stvari u svetu vizuelnih medija krenule. I on sada radi na mestu gde su možda upravo iz njegovog rada izašle mnoge stvari koje su bile nove za svoje vreme, a to je Radio Televizija Srbije, gde je on trenutno kreativni direktor. Ali osim toga i pre svega toga, on je reditelj, pisac, scenarista, sve u svemu jedan veliki kreativac koji je celog života bio, eto, na neki način i inovator i to još uvek. Ono što je interesantno je da ljudi kao što je on umeju da iskoriste i ovakva neka čudna i nesrećna, smutna vremena i da ih obrnu u svoju korist. U ovim proteklim mesecima koji su nam svima teško pali, desile su se mnoge dobre stvari u njegovom životu. Jedan njegov novi film imao je premijeru, prvo na Sarajevo film festivalu, potom je obišao još neke festivale, a za nekoliko dana ćemo imati priliku da ga vidimo i mi. Pa onda je napisao još jedan roman i pre nekoliko dana je po peti put postao otac. Bravo za sve! Boris Miljković, reditelj i kreativac, da tako kaže moj gost danas. Zdravo i dobrodošao! Zdravo! Eto, vidiš, imala sam jedan monolog, ali ne znam kako da obuhvatim u nekoliko kratkih rečenica sve što bi moglo onima koji te možda ne znaju da te opiše. Ali zaista bravo za ovaj prethodni period. Ti se ne smiruješ ni kada je teško i nekako si uspeo u svemu. Ovaj film koji sam pomenula ćemo mi imati priliku, šira publika, dakle, da vidimo za nekoliko dana. Ti ćeš danas da nam pričaš o tome. Šta je to? Pre svega hvala Ivana na ovakvom uvodu. Molim. Tako da kažem, retko ko može da čuje tako sabrane i lepe pohvale o sebi, a gotovo mi je drago što to dolazi od tebe koja me znaš dugi niz godina i koja si sa mnom prošla jedan, kako da kažem, jedan deo iskustva naših zajedničkih života, odnosno ove generacije koja se evo proteže od mene do tebe. Da. Imamo čega da se sećamo, da. Tako je, podjednako značajni i za tebe i za mene. Da.
Film koji si najavila malo pre je film koji se zove Povratak kući, Marina Abramović i njena deca, i on će biti prikazan na Moj Off platformi 5. decembra u 7 sati uveče. Sad, kako da kažem, tačno je da je taj festival imao jedan, ima još uvijek jedan priličan festivalski život. On je, kao što si rekla, imao svetsku premijeru u Sarajevu, ali odmah zatim je krenuo na svoj put. Bio je prikazan na čuvenom Ihlava festivalu dokumentarnog filma u Pragu, zatim u Sao Paulo, zatim u Valenciji, negdje između toga u Varšavi, sada je u Minsku i nastavit će svoj put preko Trsta, dalje mi se nadamo na američki kontinent. Ja nisam imao prilike, odnosno, kako da kažem, svi su ti festivali manje više online zbog ove velike pandemije, prikazani osim u Varšavi. I tu sam imao priliku da vidim kako film radi, kako da kažem, u bioskopskoj sali, i to je posebna, kao, kako da kažem, kao da me neko častio nekim ekstra bonusom, da vidim kako to što smo napravili radi u stvari na terenu, rekao bi čovjek. Različito je kada gledaš film sa publikom koja te ne poznaje, koja ne zna ni tvoj background, ni odakle, ni kako, ni čak ni mnogo njih ne znaju ni priču o Marini Abramović kao svetskoj zvezdi performansa, no eto, imao sam tu sreću da vidim uživo kako film radi, kako pobuđuje emocije i kako ti ljudi na tim upriličenim konferencijama posle prikazivanja žele da saznaju više, to ih odista zanima, i neki su u nekom smislu i vidno potreseni nekim emotivnim ključevima koji se tu prikazuju. Sad, to što film ide kod nas online, meni je začudno posebno drago. A drago mi je što mi se čini da smo mi ti koji pravimo, koji pokušavamo da otvorimo još jedan medij potencijalni za prezentaciju i gledanje filma, jer se meni čini, i to ovako zvuči apokrifno i mnogi će ljubitelji filma biti ljuti, verovatno, ali čini mi se da već dugo vremena bioskopska sala nije više ono što je nekad bila. Odnosno da je taj magični mrak u kome veliki broj ljudi zajednički gleda film, pa i deli emocije, strahove, smeje se na istim mestima, aplaudira u nekim situacijama, čak ustaje sa i tako dalje, ne bi li se pretpustila toj magiji, i da ta čitava stvar više ne postoji. Postoje danas jako dobri uređaji, jako dobri televizori, jako dobri kućni zvučnici, odnosno te surround sistemi koji nam daju zaista izvanredne uslove projekcije, i ljudi su na neki određen način nekako, čini mi se, i navikli da gledaju film kod kuće i da im je to udobnije i da je to neka zamena za bioskop. Sad, tu postoji još jedna stvar koja mi se čini vrlo zanimljivom, a to je, da budemo realni, vi više u srpskim bioskopima ne možete vidjeti umetničku. Film koji vas zanima, vi ćete skidati sa interneta, ripovati sa raznih sajtova, dakle, može to da se krade, i u dobroj rezoluciji, izvanrednom surroundu, taj, uslovno rečeno, nekomercijalan ili, ajde kao, umetnički film ili evropski film i tako je, vi ćete gledati kući sa svojim prijateljima ili sa svojim partnerima. Odlazak u bioskop kao, kako da kažem, kao izlazak i tako dalje, više, čini mi se, ne postoji. Vi možete vidjeti klince i njihove roditelje ili mlade tinejdžere kako odlaze po tim samoposlugama i kako da kažem,
teško ćete tim samoposlugama koji imaju bioskope, sale, i teško ćete to nazvati onim romantičnim izlaskom kojeg se mi sećamo kao, kako da kažem, našeg puta napolje subotom i nedeljom uveče. Jeste, sad je zaista sve drugačije, ali ono što sam sigurna je da će ovaj tvoj film biti zaista gledan od strane čak i onih koji možda do prošle godine nisu znali ovde kod nas ko je Marina Abramović. Ona je zaista prošle godine došla kao tajfun i ustalasala kompletnu javnost. Ne sumnjam da svi poštuju njen rad, ali neko voli, neko ne razume, za nekoga je to previše začudno i svakako je ona postala baš veliko ime ovde, tako da očekujemo i razne komentare kada se film bude prikazao sad kada ga pustite od petog. Ali ono što bih volela da nam ispričaš je kako je došlo do realizacije tog filma. Ona jeste bila ovde u Beogradu, ali trebalo je sve to pripremiti. Jeste li se poznavali ranije i kako si je odobrovoljio za tako nešto? Pa evo, kako da kažem, Marina je, u planu je bilo da se ta njena velika retrospektiva, Čistač, Kliner, završi u Beogradu. Na neki određen način autori te čitave stvari, a i Marina isto, su pomislili da je dobro da se takva jedna velika retrospektiva završi povratkom, kako bi rekao, ubice na mesto zločina. Dakle, da se vratimo u Beograd, da se završi u Beogradu u koje je počela njena umetnička karijera. I sad, kako je to bilo? Mislim, u istinu, Marina je želela da napravi atmosferu. Ona se, kao svi mi, pretpostavljamo, kao svako ko se vraća kući posle 40 godina, ima izvesni strah, osjeća neku neizvesnost, neku pojačanu tremu, pojačanu emotivnost, što je dobro. I ona je poslala svoje ljude ovde u Beograd da pripreme teren, da tako kažem, i oni su se dogovorili da se naprave dva velika intervjua sa njom, jedan u politici, drugi na RTS-u. I sticajem okolnosti, taj posao je pripao meni, odnosno njen tim je tražio da ja to uradim, jer sam se eto i u to vreme bavio realizacijom i produkcijom tih video eseja, čija je tema bila vizualna umetnost, pa je tako to bilo i logično da odaberu mene. I ja sam naravno bio srećan što ću najzad fizički, kako da kažem, upoznati u obliku Marine, upoznati Marinu. Mislim, ja sam, i sad to sam već negde i rekao, ali evo, neko tebe to bude mala ispoved, proza, ja sam Marinu upoznao kad sam imao 14 godina. I bila je gola. I bila je gola, tako je. I ja sam se mlatio oko Studentskog kulturnog centra, jer mi je u to vreme moje rane adolescencije taj objekat, ta zgrada sa svim tim bradatim ljudima i tim devojkama u ekstremnim minićima i tim neobičnim živopisnim svetom izgledalo kao neki, kako kažem, lokalni prozor u svet. I tako sam pratio aprilske susrete tog vremena i celu tu atmosferu Beograda početka 70. godine i naravno video Marinu golu na televizoru do duše, ali svejedno to je za mene bio, kako kažem, dovoljan znak da je to baš jedna zanimljiva teritorija. I sada, da ne dužimo dalje, mislim, to moje upoznavanje, Marina naravno nije znala za taj podatak i tako dalje, i ja sam se s njom upoznao pre 2-3 godine kada je došla u Beograd, tako dalje, no ta neka komunikacija je bila vrlo brza, iskrena i dobra. Mislim, mi smo, čini mi se, u trenutku, ona je došla kod mene, ja sam nešto montirao i tako dalje, i u trenutku je ta cela stvar postala, kako da kažem, naša priča. Tada smo odlučili da ćemo ne samo napraviti intervju, nego da ćemo možda pokušati da tu celu stvar proširimo, i eto, to je početak te čitave stvari koje
trajala, boga mi, dve godine. Mislim, mi smo se dve godine družili, snimali, putovali ovde, onde i tako dalje i tako dalje. I iz toga je, iz tih zapisa je složen taj film za koji moram da kažem, ko što eto i kažem na nekim drugim mestima, da je više ambulanta nego bolnica, da je, da je jedan handmade postupak, jedan ručni rad kojim smo, čini mi se, dočarali ne samo Marinin život i profesionalni rad, jer je to između ostalog i cilj klinera, cilj čistača, cilj svake retrospektive, nego smo na, u centar stvari stavili emociju. I sudeći po reakcijama publike, izgleda da smo uspeli da napravimo film o jednoj autentičnoj emociji, film o povratku kući i o svim reperkusijama i posledicama takvog gesta. Da, od 5. decembra ćemo dakle moći to da gledamo. Vratit ćemo se posle filmu, da podsjetimo gledalce još jednom gde i kako mogu da ga pogledaju, nego volela bih da nam kažeš nešto i o svom novom romanu, Jugosloveni se zove. Ja sam malo mlađa od tebe, ali kao što si rekao malo pre, mi smo deo jednog vremena za koje nas veže mnogo i nostalgije, mnogo lepih sećanja i sećanja na potpuno drugačiji život od ovoga sada. I u smislu teritorijalnom, ako ništa drugo, išli smo na more drugačije, provodili smo raspuste drugačije, družili smo se sa ljudima sa mnogo šire jedne teritorije. Koliko vidim, nisam još pročitala tvoj roman, ali tema su deca na letovanju i to odmah vraća neke slike ljudima kao što smo ti i ja. Ja se nadam da će sagraditi slike i drugim ljudima kao što, koji nisu kao ti i ja, nekim moguće mlađim generacijama, ali da, upravo si, radi se, to je zamalo da kažem film. Dakle, roman u grupi dece koja tokom nekoliko godina, a deluje kao da je u jednom letu ili deluje kao da je u jednom danu, jednom dugačkom letnjem danu, sazrevaju, prolaze svoje godine između svoje, hajde kažemo, 12. i 12. 13. 14. i tako dalje, plus minus i tako dalje. I ono što je zanimljivo, ta se deca skupljaju na jednom izolovanom ostrvu u sred jednog mora i kako da kažem, oni su Jugosloveni. E sad, to neće značiti u mojoj transkripciji tog pojma, neće značiti da će biti samo Hrvati ili Srbi ili Slovenci, tu junaci su i Nemci, junaci su i Amerikanci, Italijani, koji će svi, zahvaljujući toj činjenici da su zajedno i da imaju vrlo sličnu emociju i vrlo slične ciljeve, postati članovi jednog plemena. Sad, to pleme smo mogli da nazovemo i Komančerosima i Apačima, mislim, ali evo, nazvali smo Jugoslovenima, usled nekoliko činjenica koje su se u tom paralelnom vremenu njihovog odrastanja odvijele, a to je blizina jednog drugog ostrva koje se zvalo Goli otok s jedne strane, a to je blizina jedne posebne veštine koja je sredinom 60-ih i ka tom kraju i početku naredne dekade bila jako, jako uvažena i popularna u našem istočnoevropskom sistemu, a to je šah, gde je u toj čitavoj priči i priči posledično između te dece postojalo nešto što je trajalo svo to vreme, što bi stari nazvali možda hladnim ratom, što bi neki nazvali a nesvrstan između, što bi neko nazvao mečem stoleća Spaske Fišer i što bi neko nazvao svim predispozicijama da bi se ovaj ovakav pogrešni svet u kome mi danas živimo napravio.
Da, mnogo, mnogo si lepih emocija dao i kroz reči, kroz ono što si pisao i kroz ono što si snimao u životu. Evo, ja bih, kada već pričam o emocijama, da podsjetim samo na tvoj film Fabrika šećera, o tvojim povracima, kad već pričamo o povracima danas u Kairo, u kojem si proveo jedan deo svog života, pa onda na ovaj serijal Put za budućnost, koji si se pre nekoliko godina emitovao na RTS-u o raznim zaista važnim ljudima iz sveta umetnosti. Jel mogu ti filmovi negde i te emisije da se pogledaju sada? Pretpostavljam da ima na YouTube-u, jel tako? Da, ima na YouTube-u, na RTS-ovom YouTube-u. Put u budućnost, zajedno mogu reći sa apendiksom koji se zvao Umetnost buke. Sve zajedno, ja mislim da ima jedno 30-ak, možda i više epizoda, mogu da se nađu na YouTube-u, zajedno sa serijom Fabrika šećera od 4 epizode na istom kanalu. E, baš je lepo što si to pomenula, budući da, kako da kažem, da televizija više nije ono što je nekad bila. Čini mi se da je sad šira i bolja, jer evo, možete da napravite svoj jelovnik, da kažete ja hoću on demand da gledam to i to tad i tad, da između ostalog postoje i zvanični YouTube kanali svih ovih raznih nacionalnih emitera, a evo pogotovo i javnog servisa, gde možete da pronađete gotovo sve što ste čuli o televiziji na ovim našim kraju. Da, vratite se obavezno na ove serijale Borisove da ih pogledate, zato što zaista mnogo emocije ima u svemu tome i ne sumnjam da će isto tako da nas uzdrma i ovaj Povratak kući Marine Abramović, zapravo zove se Povratak kući Marine Abramović i njena deca. Film koji si snimio i koji će dakle 5. decembra biti premijerno emitovan na portalu, samo da pročitam, koji se zove Moj Off, jel tako? Kako se do toga dolazi za one koji ne znaju? Pa ukuca se Moj Off sa 2 F i kasnije će otvori se portal i prosto dobit ćete sve informacije. Premijera je u 7. Naravno, možete se uključiti kad god, ali je tako to nekako emotivno i uzbudljivo da čovjek pomisli. Da, 7 sati i tako dalje. Mi ćemo se truditi da ismislimo neko online otvaranje i tako dalje i da prosto, evo kažem, možda uspostavimo još jedan način na koji čovjek može da gleda film. Da. Mnogo mi je drago za ovu priču danas. Hvala ti što si bio moj gost. Eto, između ostalog si pokazao i kako u ovom, kao što rekoh na početku, teškom vremenu može da se neometano bude kreativan i da se završe i zaokruže neki jako dobri poslovi koji ostaju za budućnost. To je ono što je najvažnije. Hvala ti što si bio moj gost danas. Hvala tebi, Ivan. S radošću. Vidimo se. Boris Miljković, kreativni direktor, pisac, reditelj, scenarista i mnogo toga još, bio je moj gost danas. Pričali smo danas već o plemenitosti sa Slavimirom Stojanovićem. Podsjetit ću vas, ispričao nam je da ceo prihod od njegovih Singi Lumba dečijih knjiga idu deci kojima je pomoć najpotrebnija. I pričat ćemo o plemenitosti još danas u 3 tačke. Pričat ćemo o dečijim selima Srbija. Dakle, fondacija SOS, Dečja sela Srbija, postoji već 16 godina i za to vreme mnogo plemeniti tih poduhvata je iza njih. Oni nastavljaju time uporno da se bave sa uspehom, sigurno i mnogo teškoća koje rešavaju u hodu i slušat ćemo priču o tome danas. Moja gošća je Jelena Tanasijević, saradnica za razvoj i implementaciju programa. Jelena, dobar dan i hvala vam što govorite za N1.
Dobar dan vama i gledalcima. Hvala na pozivu. Pričajte nam o dečjim selima. Već 16 godina postoje i mnogo dece ste uspeli i da spasete i da usrećete, da im nađete topli dom i nekoga da o njima brine. To je nekako najlepše što čovek može da uradi, ali sigurno dug put do realizacije svake od tih dobrih priča. Jeste, tako je. Mi već 16 godina brinemo o deci i mladima bez roditeljskog staranja i do sada smo podržali skoro 160 deci i mladih koji su odrasli u našim SOS porodičnim kućama. Dakle, mi kao organizacija duboko verujemo da svako dete i svaka mlada osoba zaslužuje i treba da živi u zdravom porodičnom okruženju. I zato se trudimo da to i obezbedimo. Da naprosto deca kada ne mogu da žive u svojim biološkim porodicama iz različitih razloga i kada su izdvojene iz njih, trudimo se da to obezbedimo u našim porodicama. I ono što jeste specifičnost ovog oblika brige i što nas izdvaja od drugih, da kažem, u našoj zemlji, jeste to što smo razvili mrežu SOS hraniteljskih porodica. Dakle, imamo 15 porodičnih kuća koje smo sami izgradili, one su komforne i u njima žive SOS mame ili SOS roditelji, hranitelji sa decom. Ono što je velika prednost ovakvog oblika brige jeste upravo to što braće i sestre mogu da ostanu zajedno. Dakle, mi možemo da primimo i četvoro i petoro braće i sestara i da imaju priliku da ostanu, da odrastaju zajedno, što je dosta teško kada su u pitanju drugi oblici brige. Takođe imamo i stručnu podršku, dakle stručni tim kolega koji je tu, koji je svakodnevno prisutan i koji je sastavljen od socijalnog radnika, psihologa i pedagoga, i oni su tu da zajedno rešavaju sve ono što život donosi, jer ovaj poziv SOS roditelja, odnosno SOS mame, nije jednostavan. Deca koja dođu kod nas su često imala teška životna iskustva, nekada i traumatska, i treba ih podržati da to prevaziđu i da ostvare sve svoje potencijale kako bi sutra mogli samostalno da žive. Da bi neko postao hranitelj, takođe mora da prođe jedan dug proces, pa bih voljela da nam pričate kako uopšte pronalazite te ljude i koje sve uslove moraju da ispunjavaju. Ali s druge strane, osim svih tih uslova koje moraju da ispune, oni moraju da budu isto i jako hrabri, jer sigurno nije lako suočiti se sa decom kojima niste biološki roditelj, kojima ste vi neko novi u životu, i prosto sa njima proći ceo taj proces prilagođavanja. Kako to izgleda u realizaciji? Tako je. Dugi put i zaista mi se trudimo da imamo, da kažem, roditelje koji će zaista moći da odgovore na potrebe dece. Mi uvek biramo roditelje koji će moći da odgovore na ono što je deci potrebno, i postoje niz zakonskih uslova koje je potrebno da ispune, koji su standardni, da kažem, koji ispunjavaju i svi hranitelji. Dakle, da budu državljani Republike Srbije, da su psihofizički zdravi, da imaju određen broj godina i tako dalje. Ali ono što je pre svega važno jeste da budu motivisani, spremni da pomognu deci, da se bave njima, da im posvete deo svog života, da kažem, da poklone i ljubav i pažnju, ali i kako mi to volimo da kažemo, ljubav nije dovoljna. Zato što ova deca, već sam rekla, imala su i teška životna iskustva i potrebno je nositi se sa njihovim i reakcijama i ponašanjima, i potrebno je podržati ih kako bi to prevazišli. Dakle, hranitelji treba da budu otvoreni za podršku, spremni da uče, da budu tolerantni, fleksibilni, da budu posvećeni. Dakle, to je ono što je pre svega potrebno, znači da budu motivisani i da imaju sposobnost da naprave odnos poverenja sa detetom, da umeju da mu se približe, da su zainteresovani, da su aktivni i uključeni u njegov život. To je ono što je pre svega potrebno, i naravno ovi zakonski uslovi. Hranitelji prolaze obuku koja se organizuje i nakon toga se odlučuje da li su podobni ili nisu da se, da kažem, bave ovim poslom. Takođe, još jedna specifičnost jeste, s obzirom da naša deca žive u Kraljevu, potrebno je da se presele u Kraljevo da bi tamo živeli u našim porodičnim kućama i da su spremni da vode praktično nezavisno porodično domaćinstvo. To je ono što je takođe važno da znaju. Oni, nekada su to ljudi koji se nisu ostvarili u svojoj roditeljskoj ulozi i na taj način su
kroz brigu o deci koja žive u SOS Dečijem selu Kraljevu uspeli da realizuju neke od ovih zadataka, a imamo i SOS hranitelje koji su recimo, čije su deca ili porasla, neki su došli sa svojom decom pa tu žive i prosto su poželeli da prošire svoju porodicu. Oni tako kažu da se osjećaju bogatiji zato što imaju sada još više članova u svojoj porodici. Što je to lepo, stvarno i plemenito. Ja pretpostavljam da ste stalno i u potrazi za tim ljudima koji će se priključiti ovoj vašoj priči. Kako neko, recimo, ako nas sada sluša, ko je zainteresovan da bude deo te priče, može da vam se javi? Tako je. Mi smo pokrenuli kampanju i slogan kampanje jeste "Od ljubavi se raste". I svi zainteresovani kandidati mogu da pogledaju više informacije na našem sajtu, to je sosdečijasela.rs, ili da se jave na telefon koji takođe stoji na sajtu i kolege će im dati nešto više informacija o samoj proceduri, postupku prijavljivanja, potrebnoj dokumentaciji, prosto kako bi ušli u čitav proces procene i kasnije bavljenja ovim pozivom. Kažite nam samo još par stvari. Nije ovo jedina delatnost kojima se vi u fondaciji bavite. Pokrivate jedan onako širi spektar delatnosti, a sve se tiču brige. Tako je. Tako je. Pored Dečijeg sela u Kraljevu mi imamo i druge programe. Jedan od njih jeste program jačanja porodica u riziku od izdvajanja deci iz bioloških porodica. Dakle, to je program preventivnog karaktera i tu radimo sa porodicama, osnažujemo ih psihosocijalno kako bi uz neku, ponekad uspevamo da obezbedimo i iz donacija neku malu materijalnu pomoć, kako bi deca ostala da žive u svojim porodicama i ovaj program realizujemo na teritoriji Niša, Obrenovca i Zemuna. Već 6 godina ga realizujemo. I imamo karijerni centar Jaki mladi koji se bavi podrškom i jačanjem veštine zapošljavanja mladih koji se pripremaju za izlazak iz alternativne brige ili su već izašli. Dakle, radimo sa mladima koji se nalaze u hraniteljskim porodicama i domovima za decu bez roditeljskog staranja i pripremaju se za samostalan život ili su već izašli, a potrebna im je dodatna podrška i kroz to ih povezujemo sa različitim poslodavcima kako bi dobili mentore, kako bi obavili praksu, kako bi dobili dodatne obuke. Tako da imamo nekoliko programa kojima se bavimo i zaista želimo da podržimo decu i mlade kojima je to potrebno. Da, mnogo je to posla, ali pretpostavljam i velika sreća i ispunjenost kada se nešto ostvari i realizuje, zato što stvarno najlepša ona plemenitost i ljubav prema mladima i porodici stoji iza svega toga. Evo da se vratimo za kraj samo još jednom na vašu kampanju za SOS Dečija sela, zapravo za hranitelje koji su raspoloženi da se priključe vašoj priči. Svi podaci su, dakle, na vašem sajtu. Na sajtu i putem telefona. Tako je, svi zainteresovani kandidati za SOS roditelje, hranitelje mogu da se jave i da dobiju više informacija o tome šta je potrebno da prikupe od dokumentacije i kada mogu da se uključe u program obuke, procene i tako dalje. Da, ljubav će spasiti svet. Jelena, hvala vam što ste bili gošća Tri tačke danas i puno sreće i u buduće i ljubavi. Hvala vam puno. Hvala vam što ste nas gledali i ove nedelje. Do sledeće vas puno pozdravljam. Doviđenja.